Pošto Duće i ja idemo u veliku nabavku, a ja sam dobio ček od plate koji moramo da unovčimo. A pošto je ova Amerika i sve je instant, ne moramo da idemo u banku, već jednostavno možemo da slikamo ček i leći će nam taj iznos na račun. Sad ćemo da vidimo kako to izgleda. Prednja strana čeka zadnja strana. I eto, to je to, legla kešovina. Sad idemo u nabavku. Veliku nabavku. Veliku nabavku. Moramo da napunimo frižider. Let's go. Ajmo. Ćemo u Walmart? Ajmo. Idemo do Walmarta. Ipak će Duća da vozi. Evo negdje smo na pola nabavki. Da napunimo korpu i svaćemo ovaj srpski market, da uzmemo neke naše proizvode, sir i tako to i palimo gajbi. Gledaj ovo. Dokaz koliko su oni s ukusima bolesni. Imaju so za sladoled. Če ja kao da posolim sladoled. Ice cream salt. Ice cream salt. Znači pobjeda. Mnogo mi je sladak kao je sladoled, daj malo da ga posolim. Evo, puna kolica. Pun gepek nekih $190. Šta znam i nije ispalo onoliko koliko smo mislili. Pa trebalo bi sad da smo mirni jedno pola mjeseca. Pola mjeseca? Pa teško. Pa dobro, ove neke osnovne hleb, mleko i to moraš kupiti opet svakodnevno, ne možeš sad da ne kupuješ. Ali što se tiče mesa, kad ja skuvam nešto nama za 2-3 dana... Mislim da će biti više. Sam ja ekonomična ili nisam? Kupili smo jedan toster, inače da možemo pravimo, da grilujemo meso, da tostiramo. Da, toster je $25, nije skup. To naravno čini da ne presipam više iz šerpice u šerpicu, nemam činiju, vangu, jednu, običnu. Sad mogu i palačinke da umutim. Da ne mutim u šerpi, bože sad. Znači Sputnik ćemo. Pa ja bi uzela ovo, nekako mi je najluđe ovo pakovanje, kao starinsko. Pošto ove kafe svašta stavljaju piljevini, ko zna šta. A ovdje na primjer možemo da kupimo cijelo zrno i da ga samenjemo lepo. Baš je pakovanje ludo, Sputnik. Ovo su ona lajka i onaj što su ih slali u oni kirići u svemir. Hajde samenjemo da isprobamo. I onda opem bednu makazicama. Opala! Miriše, već osjećam miris, dobro. Kakav miris, vidiš? Pogledaj kafu. Koliko od Vranjevca. Pozdrav za Mara Vranjevca ako gleda. Da kuvamo kafu, kako je pripremamo, ćemo sa aparatom. Ima sa električnim aparatom. Za aparat, za... Regularno, nešto espresso. Evo turkiš. Mi ćemo turkiš. Turkiš ladno ima. Mi ćemo turkiš. Ladno za tursku opcija. Što ćemo? Znaš kako je vruća? Sad još lepše miriše. I sad kao ostavimo kafu, samrali smo i odemo. Vozi za nos i u krivini, ej. Čekaj. Da li da kupimo džoger, neki ovdje normalniji, a? Da li ima neki srpski džoger? Srpski džoger! Vidi ovaj koliki meksički džoger, pa Meksos i bajom boje. Oni čiste. Made in Mexico. Vidi, voliš ti ovaj džem od kajsije, voliš? Ma možeš koji bil. Vidi ga, Jupi! Tata, Jupi! Ladno. Čale stalno spominja ovaj Jupi, sok, Jupi, naš, naranđa, nije bilo nekad Fanta i to, nego Jupi koktajl. Čiji je to sok? Pa ja mislim da je ovo Hrvat, ne znam. Ne, ovo je slovenačko. Jupi. Nema u Beogradu, ali ima u Čikagu. Ima Jupi. Nekad se to prodavalo dok smo bili u Jugoslavije, pa zato Čale... $17 paket. A oranžin, znaš ko ovo proizvodi? Bosna i Hercegovina. Oranžinu tu? To je tako kajsija. Namenjamo. Namenjamo. Čuje vitaminka? Možda i ovo na Podgorici. Da, to je isto to. Uzet ćemo tako. Ovo nam je u komšiluku, Gornji Milanovci. Traka.
Ćeš probovat toster. Ja onda kada bude se zagreje. Malo da odgorijam. Sve im je isečeno, sve im je iseckano, izrendano, to je prosto nevjerojatno. Slučajno da se ne pomuče. Šunka uopšte nema da se kupi kao kod nas. Samo može isečena. U crevu ne postoji, znači samo isečena u kesici, u plastičnim posudama, na listiće, na kolute, samo tako. Da se slučajno Amer ne pomuči. Tražimo neki lep restoran gdje ima ta poznata čikaška deep dish pizza. U bukvalnom prevodu kao pizza koja je kao duboka posuda, deep dish. Koja je onako deblja i sa strane ide korica i onda je unutra onako puno nadeva. To je ovdje baš specijalitet i Chicago je poznat po toj pizzi. Sad tražim upravo neki restoran gdje bi mogli da odemo, da se počastimo jer mi je rođendan. Ali toliki je izbor, kažu za Chicago da, ne znam, svaki dan ako bi ručao u drugom restoranu, da bi isprobao sve restorane, morao bi da živiš, ne znam, preko 100 godina, ili tako nešto, nemam pojma, koliko ima restorana. Hey Siri! Where is the best deep dish pizza in Chicago? The highest rated one I see is Pizza Metro, which averages 3.5 stars and is inexpensive. Is that the one you want? Pizza Metro. Pizza Metro, ne znam, nisam čuo. Thanks Siri, do you have something with 4 or 5 stars? Something better? The next one is Chicago Pizza to run North Wacker Drive, about 8 miles to your south, and it gets 5 stars. It's open today. Našli parking, idemo da klopamo. Jedva. Ja sam gladan kao vuk. S posla idem pravo, a Duća isto nije hteo da ruče, nego me sačeka. Da. Sad idemo Da ga izvedem na večericu. kod Giordanosa na deep dish pizzu. Znači, sad kako je gotov, što je vezano za Halloween, ćemo da verujem, časnik sve. Yeah. Okay, thank you. I evo opet ista priča. Došli smo ovdje i prilazi nam konobar, priča na engleskom naravno i nas dvoje se dogovaramo na srpskom šta ćemo i kaže aha, pa možemo i tako. I krene dečko da priča na srpskom. Opet isto. Znači, nevjerovatno je koliko ljudi ima sa naših prostora. Ovaj dečko je konkretno iz Doboja, tu je 2 godine, tako da smo opet prosto zapanjeni koliko ljudi ima. Znači, gdje god odemo, bukvalno ljudi su iz Srbije ili iz Bosne, iz Crne Gore. Inače, sad smo saznali da moramo da čekamo 40 minuta da se spremi deep dish pizza, da bi se svo testo to ispeklo, pošto je to ovako će biti debelo, vidjet ćete. Zato što je stvarno deep dish, znači ovoliko je debelo. Da, inače ovaj Batica, Srbin konobar, nas je savjetovao da uzmemo najmanju pizzu da podelimo. To za nas oboje, znači da podelimo, ali smo mi kao, ajde ipak ćemo da uzmemo srednju, pa ako nam ostane malo, zapakovat ćemo da ponesemo. Jer kažu da je stvarno mnogo debela i da niko ne uspe da pojede više od 2 parčeta. A kaže on, bolje ja da vas upozorim, vidi moji ste, da možete da uzmete i malu. Da su neki Amerikanci rekao vam uzmite velike. Tako da smo se na kraju dogovorili da uzmemo tu srednju. Inače, ovako izgleda. Da. Jedno čekam da vidim kako to izgleda. Što mi se sviđa što je, vozimo pa ne sme alkohol. U Americi alkohol i vožnja nikako. Bukvalno ako vas uhvate, završili ste karijeru. Za vas, uživajte, ako bilo šta trebate samo mi javite. Hvala. To je taj Batica, naš čovjek. Kako se čovjek lepše osjeća u ovom prostoru. Kao da si došao kod brata rođenog. Kao kući. Ovo je malo mezic.
Sve što ima mnogo sira nama je odlično. Tasty. Ovo je kao neko takmičenje u izvlačenju pice. Rastezanju sira. Instagramu šta ima? Pogledaj ove sliku, majke. Da, na Instagramu da vidim šta ima. Deep dish pizza u Chicago. Hvala puno. To mora da se zabeleži. Naravno. Iskoristi trenutak, a onda ću da vas poslužim, okej? Da. Već ne možda stavim sliku. Top. Stvarno ogromno. Stvarno je ogromno, pravu si ti vije. Ono ja ću jedno parče pojesti, već vidim. Već vidim. Dva moraš ako sad ti pojedeš dva. Ja od dva budem sit. Pa to. Znači ti ćeš moći da pojedeš dva u svakom slučaju. Imate ovdje ovaj parmesan, cheese, šta god vam treba, slobodno zovite. Važi. Baš me zanima da nešto da kažete s obzirom da idete prvi put. Ljudi u većini slučajeva kažu da je okej, bilo je ljudi koji kažu ipak smo mi više za onu tanku. Ja sam lično isto više za tanku. Za onu tanku, pa da. Ali ovo je sasvim lijepo da se pojede, što kažu Amerikanci once a while. Jednom u 15 dana, ovo da sede svaki dan. Odrati, da. Nije toliko ni zdravo, ima previše. To. Ljudi, uživajte. Važi, hvala ti. Brate, ovo je puno sira. Baš to kaže once a while, ovoliko sirčine. Dobra je. Odlično. Bro, meni se baš sviđa. Ja, korica, sve. Osjećam sir, testo je lepo. I to je bar belo. Gledaj si kameru, da se svinjimo. Dali smo sve od sebe, ali su nam ostala 4 parčeta. A baš smo bili gladni. Ljudi, kakva je bila hrana? Pizza je odlična. Odlično. Koliko ste završili? 4 se nam ostala. Ostaje? Pa svaka čast. Dobro ste. 2. Sasvim ste dobro. Ovo zadovoljstvo koštalo je čitavih $50. Ali rođendan je, hajde. Ćao, druže. Ćao, vidimo se, hvala ti. Pozdrav. Znaš, hvala i. Ostavili su mi bakšiš. Da, vide tips. Inače ovdje u Chicagu, ja mislim da je u Americi tako, tips je obavezan. 20% se računa kao obavezan tips. To se mora ostaviti jer... Ako ne ostavite, odmah se pitaš što nije bilo u redu, jer usluga nije u redu, jer hrana nije u redu. Jer mnogi konobari ovdje od tipsa žive. Bukvalno plate su im nešto mizerne, nešto minimalno im daje poslodavac, a tips im je glavni izvor prihoda. Po meni taj tips je obavezan i uvek ga treba dati. To je neka kultura, ti jesi platio iznos za neku robu koju si dobio, za neko piće, za neku hranu, ali taj tips je obavezan jer time plaćaš to što te neko služio. Pogotovo ako taj neko dobro uradio taj posao, ako je ljubazan, nekad više, nekad manje, ali uvijek treba dati tips. Što je teška, brate, otpade mi ruke. Kilo sira. O, što je zima! Bolje. Ne, ali ja sam to kupila da bi sipala u jelo, brate, nisam kupila kao ketchup. Ako je... Hajdemo. Malo smo. Mnogo imaju lude ove čestitke ovdje. Znaš šta sve ima? Ja sam ovdje danas stajala 2 sata.